O, nisam vas video. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Bilo je puno komentara, previše gledam TikTok. Bilo je puno komentara sa pitanjem kada će Balkanski misterije drugi deo. I ljudi, stiže, verovatno sljedeći vikend, pošto je baš velika epizoda i bilo je jako komplikovano da se snimi i ne znam kako da izmontiram. Uglavnom, vidjet ćete komplikovano je. A posle toga mislim da će epizode ići mnogo češće, tipa bar jednom nedeljno. A da, ovaj klip se sastoji iz tri poglavlja. Hajmo na prvo poglavlje. Oh, wow. Wow. Stigla je minijaturna kamera, ili za gocu, obična kamera. Mislim iskreno da je manja, ali dobro je. Volim vlogovat. Trebao da snima HD. Ovo je inače kamera za špioniranje. Koga su špioniraš? Koga neću. Sad snima. Wow, brate, gledaj kameru. Znači, ovo je moja šaka. Ovo je kamera. Ja nisam spreman čitavih 14 MB. Ovo snima, ima i zvuk. Snima. Reci nešto. Koliko je loše, gledaj. Oh my god, bit ću poznata. Znam, bit ćeš poznata. Bože. Sam vidio na maloj kamerici. Bro, ako snimu svetlo im šta će zvesti. Trgojaći kamera. Trgojaći kamera. Ima i datum. 2068. Znam, bit ćeš poznata. To je bio test kamere, ne znam gde. Brzo ćemo izgledati. Znači ovo. Koliko sad kamere imamo god? Sad smo uzeli još jednu kameru, brate. Njez. Mislim, kamera je mala, ali gledajte šta se dešava kad dam goci. Wow, ali malo. Hvala ti. Ono stvarno, znači, zavisi od osobe do osobe. A sam džubre, a? Da. Nisam džubri. Nismo zaprosiš. Je li ovo na TikTok kad me zaprosiš? Ne. Bolje. Baš ako imam probleme će ono, imam previše kamere i sve to. Da. What? Snima HD. Gledaj kolika je. I šta je ovdje uključiš i onda... Aha, evo ima memorijska. Goran, otvori usta. Šta ti to gore su sićo? Vidit ćeš kad izađe klip. Ljudi, ne želimo da se razmazimo, ne želimo da vi mislite da će na ovom kanalu biti samo brutalni klipovi. Šta ste sad gledali ovih dana? 24 sata kao beskućnici, Balkanske misterije, 24 sata u VR-u, iznenađenje za Trikija. Previše, previše je dobro. I zato danas imamo jedan opušten i sasvim cool vlog. Idemo na jedan set filmski i ko zna šta će nama da se sve desi. Znaš ko kropi dok staviš kameru na glavu? Napišite si u komentarima Guca kropir. Nisam kropir, kropir nema kosu. Šta? Si rekao ci do WC. Jako mi se šituje. Dva sata u srcu sam. Evo nas ljudi, sad smo na setu, vežbamo za emisiju. Najjača stvar je zvučnik. Je neko može mi kaže koliko ovo bogatstvo košta? Inače je mnogo hiljada evra, ali za vas može biti za mnogo manju cenu, jel' tako? Kako? Znači što uzmete na rate od 350 evra, 499,99. Evo ga ljudi, set Zvezde Granda. Ima klavir, moram svira klavir. A ako ste mislili da je ovo sve, prevarili ste se. Malo moram da snim dok smo na setu. Sviđa, znači sam dogovorio, brat. Idem da kuvam kod praktične žene. Šta ško kuvat palačinke, a? Neko moj minu jeo. Jedna. Druga, treća, četvrta, pet kamera. Goce je dobila bubicu, ja nisam. Tri drugara, za Nađu gdje mi se potpiše tu svi. Evo Nađa, ovo je za tebe. Ja sam ljudi žedan, zanimam da li ima na setu praktične žene neki sokić. Sve je prazno. Ali nema soka. Ne. Žedna žena. Svi smo crveni, gledaj jecu, uklapa se zida. To mi je toplo, to mi je nervozna. Ti izaš ko rak.
Isti smo, gledaj. A malo sam ja crveni, priznajem. Aj ti se ničeg ne bojiš, hoćeš samo da skoknem da vidimo kako izlazi iz kanda. Idemo sa, čao. Sada ih pokazam. Grande dan, gle kran. O, ovu gle kran za kameru, brate. Ajde, tu oni pevaju, idem ja da otpevam nešto. Stop right there, criminal scum! Ne možemo da obiđemo malo. Izbacili smo sa Granda, sa seta. Toliko loše pevamo! Uspećemo jedan, znači ljudi ne odustajemo. Ako treba, prijavit ćemo se da pevamo. Ti sedneš, ja te pevam. Možda bude Zorica Brunclik u ovome žiriju. Može. Vi se vi... Če biti pokret, bit će sad teško. Priča. Jel može? Može. Ja vam da kažem sad, mogu sad pričam? Nemoj smarati. Ne, sad neš pričat ćemo. Ljudi, završilo se snimanje na televiziji. Ovo je bio samo test, ako sve bude bilo okej, vidjet ćete nas na televiziji. Ja moram da vežbam da pričam, čovječe, trebam da pričam televiziji, goco. Sada sam ogladneo ko džukac i znate gde idemo. Wow, hvala ti ljudi, ovo zemaljice postoje. Tricky likes this. Gle kako je skroz ovako. Hallelujah. Ćao, ja sam cute. Ovo nije kanal za narcise, ovo je za ljude koje cene ovako ljudi ako ovako izgledaju. Lepota nije bitna na ovom kanalu, samo content. Nema boje gosti nekad očistiš diner. Hell yeah. Uvijek mi ostane ketchup, uvijek. Počete govorim konobarima bez ketchupa, realno da je. Ovo je lijep zalazak sunca. To kao ono svi snimaju. Da li igri igricu? Jo, šta mislite da snijemo klip? Šta mislite da snijemo klip da ja farbam Darija dok on igri igricu? Ne čujem. Ne mogu sad, evo, pri kraju sam. Ovo farba. Od 93% lik ispred mene, mora ga zaobić. Pogledaj, pogledaj. Pogledaj, ljubim u dupe, cijelu trku. Šta sam ga namažeš ovim? Namazit ću. Šta je bilo? Ti snijaš nešto? Da. Šta snijaš? Snimam klip koji se zove Moj dečko igra igricu, a u isto vrijeme ga ja farbam. Ali znaš šta, ovo je farba krema, kako sam ti namažem. Mogu? Ono što nisam pogledala uputstvo i to ću da mu radim. Ti nemaš slušalicu, pa pogledala sam uputstvo. Šta radiš ti? Farbam ti. Ali su to kese. Mogu da plačem. Jel ti vidiš da ja vozim ove trke, trkam se tu da kupim nama novi auto s kojim ću ja da igram igrice u njima. Hoću kupim sebi džipa u igrici. Loco, ne! Ne, osjećam nešto, brad. Nemoj če, vi sad se već namer staneš na čelo. Nije. Loco, kontroliš se. Tu ti je kosa. Wow. Pogledaj se. Pa te ja se možeš rovat, šta? Kad mogu oprat ovom? Sad ću pročitam, nisam pročitala pust. Ako izgledam kao sam umoran i da nijem puno energije, to je zašto je to istina. Ovo. Ovo. A. Ovo će mi tam nijel. Ajde. Čekaj da se odgovorim. Jokinu. Užuj, daj mi se polako. Odi ću malo. Tek malo ode ovom voda ružica. Daj mi peškija. Gdješ se kako je kad si ispila? Malo roz peški sam. Šta ćeš razgledati? Tibor na kući. Nije mu dobro, brad. Pa mislim ono, ljubičasto je. Nekim neko se vidimo. Dobro? Isto koje kod Tibora. Kule, man, sviđa mi se. Što mi čas?